Škola stranih jezika Akademija Oxford vam predstavlja. Individualni kurs japanskog jezika traje onoliko dugo koliko je to vama radi usavršavanja zaista neophodno. Za jedan nivo potrebno je da odvojite vreme za 25 dvočasa kako biste prešli propisano gradivo, ali ćemo vam u ovom slučaju maksimalno biti na raspolaganju. Dobrodošli u Akademiju Oxford.